Znaš, 10 se druži napolje, da me razumeš, drugarica. Dve se zakrpi. Dao, nema muda! Ali ona se druži sa mnom. Sad sam joj rekla ovdje. Ali ona se druži sa mnom. Pa zato neće da kaže da te se boji i nema muda. Demolirao bi je, recimo. Demolirao bi je. Ubio bi je. Majke mi bio pojam. A lek ispred kuće je to rekao. Pre nego što ću uradio, naravno. Pence, Šarmija! Šarmija! Neka, ona kaže ti si najmanje tu ležala i dolazila. Evo, čula Jana, ležali su najviše Neca i Šarmen. Izvini. Ana, molim te sekund dođi. Ovo Ana do kraja si čisti, jebaće im svima bater. Znači, sad sam ja problem. Samo malo. Ja sam okarakterisana sad u radiju da bi se oprali jer su pogrešili prema ovoj ženi, a u stvari čeka Bilala. Dobro. Sve laž. Pa naravno jer, čeka Bilala. Jesam je zašla ti ja iz radija? Jesi. Jesam je srela ispred kuće? Jesi. Jesam je pitala? Jesi. Zašto to pričaš? Ne, opet je slagala. Jesam rekla, najmanje sam ja bila dva puta devojko, kaže ja znam, nije spominjala temu. A ko je bio, ko je smetao, jesam je pitala? Jesi. Šta je rekla, Neca? Neca, Šarmen i sad ću da... Ja sam joj smetao, pa ona meni kaže da sam njela. Sad ću da idem da kažem u radiju i da pomenem da je Neca i Šarmen. Juče me je zagrla. I da se meni izvini. Da, da. Juče me je zagrla i rekla komentaciju. Ne, ja ti kažem, bila tu sad rekla. Sve si upravo, slušala sam. Pazila. Ajo! Okej, ako ne mora da je neko spao u kratu, šta primiložim? A znaš šta je rekla? Primila me na jedno veče, kaže. Kao ja, kao ne do veče? Ko je jedno veče? Da, ko je rekla i ti misli da... Neci jednu priču, meni drugu. Šta priča Beta sebe u svaku temu? Meni drugu kaže minut pre nego što će Mića dići. A ovaj da bi napravio priču, jer nema nikakvu priču osim pušenja kurca. Ajo, ona i bili na krevet. Ona i bili. Ja sam tu legla. Okrenula sam leđe i zezala i gde? Pa naravno bre! Zasvrbelo je s oproštenjem i Ana izađi. Još joj ja pričam sve vreme da mi znači da sam izolovana, da ne gledam sobu, Majo, brat. Samo to. I bukvalno mi je... Zoveš ona u krevet, tako će izbaći. Ma Zorica je rekla bolje ti je tu, mi kao ajde da... Razumeš me? Meni je najbolje tu bilo. Znači, pet laži u toku od sinoć. Odporučno se ne čudim, ja sam rekla da je lažo i puši kurka, razumeš? Drugo, laže, ne sme da kaže Necija, a ispred kuće pre ulaska u radiju kaže meni i Jani, ne, ti si najmanje... Dala je samo kao primjer, Zore, sve tu slučajno. Najmanje si bila, ja kažem, a ko smeta, ko je bio? Kaže Neca i Šarmen. Neca i Šarmen. Dobro, ali nabela je njih dvoje. Jeste, naravno. A mene će zagrila komentatoru, moj dragi, molim, daj sad budi iskreni. Mene je slagala za pušenje. Da li sam pogrešila? Da li sam bila... Ja, samo mi je rekla za poljubac. Ja saznam ženu u emisiji to. Šta je ljubica? A onda upoređuju druge krevete, nikog nije zvao, niko kao što je ona nju zvala. Pod broj 1, pod broj 2. Zamena moja kreveta sa Smiljićem je dogovor, lep dogovor, gde samo dete grči na metar. Adam učinio mi da dođem onda, a Smiljić u moj krevet. Ja znam da ti si to uradila za vreme hotela, rekla si da ne možeš da gledaš neke stvari. Rekla ovako, ne mogu da gledam neke stvari, hoću svoj mir. I rekla je, idem u pub. Adam je rekao ovako, ako Zlaku hoćeš da se ne bi grčila, ti će da spavaš ovde da sam ne spavao, ja ću da pređem ovde gde je Marko spavao, a Marko neka pređe oko Zorice. I to je bio dogovor. I tako smo se dogovorili, tako uradili. Što sam menio priču? Pa, zato što je lažovčina, a boji se da kaže ko joj smeta. Kapiraš? I ovaj upada, pravi vaša. A ti trebam sada još neću da jedem. A nije, za koje znaš ćemo stvari, ona sad ne sve da kaže da mislim na tebe. Pa vadi reper na meni, na Šarmi. Ne, što ne sme? Mislim da Šarmi i ja nisu problem. Sad se ti i Petak, zbog vas. Tri, šest klinika imala. Pre tobom, juče, za vreme emisije, ispred kuće sada. Ne znam, meni je iskreno kvarno. Šta ne sme? Zove ženu u hrvatu da bi izbacuješ. Tebi ne sme da kaže, ne meni, tebi prijatelj. Šarme, ti i ja smo milici problem. To je sad ispalo. Da smo ti i ja problem, zašto ona želi da bude sama u krevetu? Otkud znam, mislim, vidi, Ana bi svakako izašla da je bila iskrena i da je rekla, Ana, hoću da dovedem Bilala ovde kako znam i umeću. On, dečko, neće. Meni je rekao da neće. Još za vreme biranja potrčaka. Sedimo jedan do drugog, izrebamo se i smejemo se. I rekao je da je ona najlakša, nije citiram tačno.
ali između redova čitaj. Sofija je teška, udavit ćemo, ovo je najlakša u smislu roba. I bio ju pravo, popušala mu je kurac, šta nije jasno. Ako ćeš dalje da se boriš za njega... Ne rekao, zorite ga, nisam prema. Nek dođe, pa ne mogu više da budem fina, da me jebu i da mi sve kače. Ja s ovim nemam veze, ej, dva minuta sam došao. Dva minuta, dva puta sela pored žene i to je bilo sve. Ili tri, sljedeće jako. Radi još traje. Ona se vadi na ozbiljne teme. Da, ništa tu nismo pričali, ženo zajebavali se, smijali se. Šta ti praviš te pola? Šta? Šta ne kaže? A ne, ode Mikici, a Mikica jedva dočekao. Ti svi štakeli, njih 6-7. Zbog mene kao. A ona kada bude fina kao, pa znaš, oni ozbiljne teme. Kako su još tebe ništa nismo pričali, tu zajebavali se, smijali se, dva puta sam necao. Neca stajao, pravio sitku sa tebe. I jednom kad je plakao. Jako kratko. Jesi mene videla na nečijem krevetu od kako si u zadu? Bore se, iskreno, moje mišljenje. Ja iskreno mislim da nije se stvar to rekao. Slušaj, ono sad petlju da te nazve, iskreno ti kaže. Nema petlju da kaže, sad tvrdim to. Vadilica, to je vadilica. Nije vadilica, sad tvrdim da nema petlju da ti kaže. Dobro, nema petlju, ali ja sam joj vadilica. Jeste ona rekla, ne sam ja me da ona rekla. Ona nema petu, Marko, da, izgovor sam joj ja. Dobro to, ja to izgovor znam. Izgovor sam joj ja, a drugo... Znam ja, nema ja, sam, ja sam joj četio da kažem to da... Znači, prije uga što ti rekli je bilo ko, da to moje mišljenje da ona htjela bila da tamo da uče u krevet, i nije znala kako da kaže na neki način, da se vadi na vas ostavi. A to... svi su oni osmislili tu priču, da svale na mene, da mi pričamo o ozbiljnim temama, to je vadenica da bi se oprala što je opšte ženu sklonila odatle, a u stvari bila li je namera, to bi znamo svi. Ali ne sme da kaže jer je dobra sa Necom, jer je Neca napušio kurcem i Necem je razvalio. A Neca je najviše ležao tu i Šarmen. Najviše. Ja sam prvi put od početka zadruge legla na nečiji krevet. Znam, ti ne ideš. Digde. Jesam kad je bila kod Miljane, sela 5 minuta kada je Adam bio džogani. Eto, sela. I opet iste stvari radi kao s Aleksandrom, kada ju je izdala, kada je bila, ali tad bio, seti se klipa prema hotelu, ispred hotela. Čemu pričamo? I sedi pored nje Miljan koji je brani, a namestio kućicu da popuši Marku Markoviću kurac ispred kućice. Da mu nauradi drkicu, pardon. I on je prijatelj. A onda car dolazi i razvaljuje tu na krevetu u inat mensoru. A onda hoće na silu da bude sa dečkom, on boli ga kura šta digomo se kit, ajde popuši do viđenja da je hteo jebo vjeru. Šta je problem? Pa neće niko da jebe krmaču koja je guzice veća nego u nece i pece, ko naće seljačke. Jebem te usta, ti ćeš sa mnom da se igraš. Pička ti materina bre, slinava. Zajedno sa ovim štakorima. Peru od ove, kogod da je. Mizerija. Mizerija. Ja da dozvolim da se neko sa mnom na taj način idemo. Jebem li vas usta sve. Ovaj došao da bi digao frku, nigde ju nema. Nije sam. Za posuđe ljudi bar bude kvalitetno ličeno. Jeba ću ti mate, ne budeš ostala takva do kraja dostojanstvena. A najgorom te prave. Čekaj. Do kraja da budeš tako dostojanstvena. Ona je zvala Anu da dođe u kraju. Da. Pa je grlila prejebilo. Nezgodno je. Stvari joj stoje ispod kreveta. Ali sama je zvala. Zvala, ništa nije smetala, digla krevet i rekla... Dobar, ako ti sam nekog da zoveš i da kažeš posla... Zoveš ti mene u niči, super nam kažeš, idi kući. U redu da on se ono gradila, spavam tu kad sam došla i ovo i ono. Ne treba mi niko. Nego sam zoveš nekog. Nije isto. A ni pa više odgovara tamo, zato što ne vidi ništa... Pa da. Čula šta ste? Kada ostaneš. Nebitno ko je, Marija. Ako ti je stalo da ti dođe dečko, kažeš ženi koju si zvala, grlila, ljubila, plakala. Lakše je bilo da njoj kaže. Ja ne verujem da bi joj išta ona rekla da joj rekla. E, hoću da dovedem dečko. Pa o tome ti pričam. Imaš naučanima. Pričala Neci. Neca dođe. Mara Neca.